Žute dunje, simbol jeseni. Opevane su u mnogim pesmama i one polako postaju simbol Surduka, sela u opštini Stara Pazova, pored Dunava. Poslednjih godina ovde je 7 porodica podiglo zasade pod ovim voćem, a ekipa radiotelevizije Stara Pazova je prisustvovala berbi u jednom od njih. Nalazimo se u zasadu dunje u porodici Vojvodić u Surduku. Oni su pre 4 godine počeli da se bave proizvodnjom dunja. Evo sad je vreme berbe, ovi predivni zlatni plodovi koji mirišu i asociraju na jesen. Međutim, ja sam sad naučila u razgovoru dok smo se dogovarali za ovo snimanje da postoji nekoliko vrsta dunja, a Jovana će mi svakako ispričati koliko vrsta vi dunja imate. Mi imamo 3 vrste dunja, šampion, triumf i hemus, jedna je oprašivač. Dunjci su jedne sorte, druge dve su samo dunje isključivo i postoji tačna razlika između dunjca i dunje. Koje je koje? Hemus je ovo, to je dunja, a triumf je ovo, to je oprašivač, dunjac. Za šta se koje koriste? Obično konzumna je ove dve vrste dunja. Oprašivač uglavnom ide u rakiju, ali postoji, uglavnom konzumne su ove dve i tačno se vidi razlika. Naravno, biraju se sve tri sorte, bira se najbolji plod za konzumnu, sve ostalo ide u rakiju. Gde plasirate dunje? Šta radite sa njima? Pa s obzirom da je ovo nama tek 4. godina i da je ovo nama tek prvi plod, mi imamo otprilike 10 tona roda po jednom hektru. I trenutno, pošto je to manja količina i prva godina, bit će plasirana na malo, verovatno na malim tržnicama, a ostatak će ići destilerijama za rakiju. Sljedeće godine, s obzirom da se očekuje puni plod od 40 tona, pretpostavljam da ćemo probati sa malim trgovinama ili sa nekim većim marketima prodaju malo veće količine, s obzirom da očekujemo bolji plod. Ovo je porodični posao? Porodični posao, da. Porodični posao, poljoprivredna gazdinstva, svi smo uključeni. Verovatno kad se budemo razvijali, bit će nam potrebno više radne snage. Trenutno to sve završavamo mi, tako da svi smo uključeni u to. Koliko je zasada pod dunjom? Ima 1200 stabala, znači recimo 2 hektra da je, malo jače od 2 hektra. I kada kreću radovi, sad se završavaju ili nakon ovog još nešto sledi? Koliko traje sezona u zasadu dunje? Pa sezona je u principu od tog prvog prskanja, pa posle na proleće kada krenu recimo od marta prva prskanja i tako dalje. Sad kad se završi sezona, ide rezidba, još jedno prskanje i posle tek recimo u martu ide sledeće prskanje otprilike. Porazgovarat ćemo i sa vašom snajom koja je zaštitar, agronom, je li tako? Pa ona je agroekonomista, ja sam ekonomista, ali se uključuje sve više, pošto nije živela na selu, uključuje se sve više, da kažem, u praktičnu nastavu, s obzirom da je završila master za agroekonomistu, tako da nadamo se da će se sve bolje salaziti u praksi. Tako da ja više vodim računa o tom finansijskom delu, o plasmanu robe, o nabavci svih neophodnih stvari, repromaterijala, zaštite itd. Ja vodim računa više o tom delu, jer je više ekonomska struka moja, pa su finansijski deo prepustili meni, a sve drugo, mahom je najveći teret na bratu i na ocu, tako da oni rade prskanje. Rezidbu nam radi još uvek zaštitar, dok brat ne bude siguran da je savladao tehniku rezidbe, tako da nadamo se najboljem u budućnosti. Čujemo da ste vi, Majo, došli iz grada, odakle dolazite, evo, na selo u Surduk, gde ima mnogo posla u poljoprivrednom gazdinstvu. Vi se uklapate? Uklapam se, tako je. Ja sam završila, inače, poljoprivredni fakultet, smer agroekonomija, tako da mi nisu strane ove stvari i drago mi je što sam, da kažem, ostala u ovoj oblasti. Pomažete i vi učestvujete u svim poslovima. Kada je najviše posla i kada kreće sezona u zasadu dunje? Pa najveći deo posla je ovaj deo kada je berba, kada sve kreće i tu, da kažem, ima najviše posla ove godine, jel posrećilo se, pa imamo stvarno dobar rod, ima dosta dunja, ima dosta posla. Što se tiče rezidbe, održavanja, tu imate stručnu pomoć?
imamo tako. Imamo stručno lice koje se bavi zaštitom, to je naš zaštitar, on je preporučen sa Poljoprivrednog fakulteta. Moji profesori s kojima sam bila u komunikaciji su ga preporučili, tako da smo prezadovoljni. Ona savetuje i eto već, od kad smo krenuli sa Dunjama radimo sa njim i zadovoljni smo, apsolutno. Vi pomažete pri berbi ili nekad se i konsultujete kada su pitali neke stručne stvari ili možda i još nešto radite ovdje? Pa više je suprug taj koji se bavi savjetovanjem i samim Dunjama. Mi smo tu da pomognemo, berba, ostale stvari, šta može, tako da tu smo, evo, Nina i ja. Berba je Dunja u toku, a pomaže i komšiluk. Tako je, tako je. Tu smo da se pomognemo jednim drugima. Oni imaju zasad, mi imamo zasad i sve se to dalje širi i širi. Daj Bože, bit će ih još. Čujem da su Dunje sve popularnije u Surduku. Tako. Kako je to u vašoj porodici? Mi smo počeli prvi ovdje u Surduku. Zasadili smo 2 hektara. Nismo se još uvijek proširili. Nadamo se nekom proširenju, ali zadovoljni smo. Zadovoljni smo. Baš smo zadovoljni. Koristimo plodove za rakiju isključivo. Za kućnu upotrebu je tu neki kitnikes, slatko, domaće, džem i tako dalje, ali isključivo pravimo rakiju. Time se bavimo. Vaša proizvodnja rakije, znači? Jeste već pekli ove godine ili tek spremate taj posao? Komina je spremna, sada je mešamo, čekamo to vrenje i tako dalje, proces taj da se završi koji je neophodan. I onda nadamo se za nekih 2 nedelje da krećemo sa pečenjem. Koliko bude rakije, kakva je bila ova sezona, koliko imate dunja i koliko ćete rakije dobiti? Pa vidite, sada malo smo mi smanjili sa tom proizvodnjom. Mi je baš isključivo, kažem, rakije, bavimo se i prodajom, naravno, ali ove godine nadamo se negde, prve godine smo napravili 3000 litara, toga se sećam, a bavimo se time već 10. I onda smo sve to malo onako smanjivali, jer imamo i dalje to od pre 10 godina i zaista je predivna. Sada nadamo se da pošto na tu kacu gde stoji ta komina bude negde oko 800 litara te komine i tu izvučemo negde oko 100 litara rakije. To je neki odnos, naravno 0,5 šećera, to je nažalost za nas neophodno, trudimo se, ali samo taj procenat, znači na tih nekih 800-900 kg komine ide taj procenat šećera. Kada ste vi počeli da se bavite dunjama i da li njima odgovara ovo podneblje u Surduku? Pa, namestili smo da im odgovara. Odgovara im, šalim se. Trudimo se da tretiramo zemljište, da tretiramo zasade, da se radi na... Izbegavamo insekticide, iskreno. Radimo sve nekim prirodnim prskanjima, tako da trava je dole. Zaista onako trudimo se, ako nema, ako je sušna godina, uspemo da zalivamo. I prosto živimo s njima. Radimo to, živimo s njima i uspevaju. Uspevaju. Koliko je dunja često na vašem stolu? Da li je ovako sveža ili kao kompot, kao kitnikes? Šta vi pravite? Kao kompot, redovno, cele godine. Mislim, dok ne dođe sledeća tura. Kitnikesa ima, ali to se jako brzo pojede. To bude mnogo ukusno. Inače, malo je teže za preradu, pa treba dosta vremena. Tvrda je dunja sama po sebi. A mi žene smo malo onako na sve strane rastrgane, pa ne možemo da stignemo baš da se posvetimo samo tome. Ali rakija je svakodnevno na stolu. Zašto ste se odlučili za dunje? Pa, prvo smo istraživali tržište, pre 4 godine, brat i ja, i učinilo nam se po podacima da je tržište deficitarno dunjom i trešnjom i zato smo se odlučili na dunju i na trešnju, malo više na dunju zato što se proizvodi rakija, kompot i tako dalje. Planiramo u budućnosti proizvodnju kompota, džema i tako dalje. E sad vidjet ćemo kako tržište bude diktiralo, tako ćemo se razvijati. Ove godine jeste zadovoljni kako je prošla godina s obzirom na to da smo imali zaista različite vremenske uslove? Pa s obzirom da je godina prilično teška zbog vremenskih nepogoda, mi jesmo zadovoljni. S obzirom, kažem, da je prve godine, da je ovo prvi pravi plod, tako da kažemo, prvi rod, tako da smo zadovoljni. S obzirom da je 10 tona po hektru, jesmo zadovoljni. Cena je otprilike otkupna destilerijama 70 dinara, što je skroz korektna cena naspram drugih voća i povrća na tržištu. Koliko se u porodici dunje konzumiraju, koliko ih volite? Vidjeli smo da Nina voli dunje. Nina voli dunje, ona je ove godine počela da ručka dunje, voli i kompot, baka pravi kompot, tako da rakiju ja lično ne konzumiram, ali u principu i to proizvodimo. Mogu da se jedu dunje i sveže? Mogu, naravno, da. Nina,
baš voli sveže dunje, tako da učimo je, mislim, stvarno da jede razno voće, između ostalog i dunje. Naše je, zdravo je, znamo čime smo ga i zaštitili i znamo da je prirodno, tako da, da jede i tekako. Prijatno vreme doprinelo je radnoj atmosferi u voćnjaku kod porodične kuće Vojvodića, koji imaju zasade i u ostalim delovima sela. U toku naše posete muški deo ukućana je završavao druge poslove, pošto se oni bave i ratarstvom, ali bilo je dosta obaveza i oko pripreme dunja za rakiju. Iako se ovo voće ne koristi tako često u svežem stanju, ukusno je. U šta nas je uverila mala Nina, a njena baka Dragana je otkrila starinski recept za kompot. Mi uglavnom jedemo kompot i slatko. Ovo je kompot od prošlogodišnjih dunja. Ja pravim po staroj recepturi i ja uopšte ne pasterizujem ništa. To je sve pasterizujem, ne stavljam konzervanse uopšte. Tako da vrlo je jednostavna procedura i evo, održan ovo je kompot od prošle godine. Imamo li neki recept u smislu neke mere, koliko dunja, koliko šećera i šta je sve potrebno? Nema šta, isecka se, dobro se opere i seče, nekad ljuštimo, nekad ne ljuštimo, ide 5 kašika šećera, od 3 do 5 kašika, sve zavisi koliko ko voli slatko i u šerpu na pasterizaciju i to je to. Toliko šećera po tegli? Po tegli, da, to je to. I vreme pasterizacije, da naučimo? Kad provri, 15 minuta. Kad voda proključa u šerpi u kojoj su tegle, 15 minuta. To ste naučili od vaše majke, tako se nekad radilo? Pa, ja ne znam, ja sam od svoje majke koja nikad nije stavljala u ništa konzervans. I ja sam tako naučila da pasterizujem i sve pasterizujem, i krastavce, i sve ono što u bašti može da se ima, mi za zimu sami sebi stavljamo. A koliko volite u porodici ovaj kompot i rekli ste pravite i slatko, možda kuvate i pekmes? Pa toliko da sam prošle godine imala 50 tegli, evo možda je ostalo 4 tegli, sve skupa, puna se konzumira. A kako pravite slatko? Po slatko ide na klasičan način, isecka se u vodu sa limuntusom ili limunom, ja uglavnom limunom, da ne bi pocrnele. Kilogram šećera na kilogram očišćenih dunja. Ušpinuje se šećer, spusti se dunje par minuta i to je to. I zatvaramo u teglice. Zatvaramo u tegle i ja utoplim i to je to. Od Vojvodića put nas je naveo kod komšija Turakovića koji su se spremali za pečenje rakije, ali bilo je vremena za priču o dunjama i proizvodnoj godini. Godina je onako loša po pitanju prinosa. Bilo je loše vreme, kišovita godina, loš kvalitet dunje, ali smo napravili ove godine najmanje nekih 4000 litara koma i trudimo se da pokušamo da napravimo dobru rakiju. Čujem da ste vi prva porodica u Surduku koja je počela da se bavi proizvodnjom dunja. 20 godina smo počeli sa dunjom da se bavimo i izdržavamo još. Radimo. Treba dosta ljubavi, mnogo rada, truda. Problem s radnom snagom koji svuda za sve. Ali, ok. Ima li dunja svoje tržište? Ima li budućnost? Pa, nema. Nema, to je, svi se mi snalazimo kako ko od nas se u principu snađe. Ja imam neku kombinaciju sa manastirom Kovilji. Oni od mene uzimaju, pošto je godine slab rod, nisam poslao ništa. To, komšije, prijatelji, ko zna, ko čuje za nas, dođe, kupi isto tako ko peče rakiju, tonu, dve, ali ništa ozbiljnije. Tržište ne postoji. I obično se sve... Dunja nije zastupljena kao svaka druga voćka. Ipak, to na kvantaž ljudi pokušavaju da odnesu, da prodaju. Sve to u principu sitno. Retko ko više kuva kompot, ko kuva slatko, jedino za preradu i konzumno vrlo malo, a za preradu ide dosta. Da. Kolika su ulaganja i koliko se može zaraditi? Pa ulaganja su ove godine strašne. Hemija, sam proces prskanja, održavanja, dovesti do kvalitetnog roda,
To je mnogo poskupalo i mnogo loše. Matematika je slaba. Slaba, ja ne znam. Mi to radimo više iz ljubavi i tako da se peče rakija, neka dešavanja. Inače, kao život od ovoga to ne postoji. Prodajete dunje i kao sveže ili samo prerađene u rakiju? Kao sveže i ovo što ostavimo za nas, za preradu i za rakiju, to je to. I koliko je liter dunje? Dunjevače? Da, dunjevače, 10 evra. Mada to treba dići cenu gore, mada nema tržišta za to, to je sve. Vrlo slabo. Podneblje u Surduku pogoduje dunji, ali se proizvođači plaše bolesti ervinije. Imamo taj problem sa tom ervinijom. U stvari to geografski nije bitno, ta bolest je i zastupljena i na nekim nadmorskim visinama i ovdje kod nas. I tu se svi bore dunjari sa tom ervinijom, ali mislim da ti preparati koji oni nama prodaju kao da smo rešili problem, to efekta nema, to je jednostavno ozbiljan problem. A što se tiče geografskog područja, ok, da dunja može da rodi i da mi se svi trudimo da što bolji kvalitet damo i što bolju dunju da imamo. Sad kažem, problem je tržište i tržište rakije i se pojavljuju rakije od 500 dinara ove hemije i to. Ovu čistu dunju napraviti, to mnogo iziskuje. Ja trenutno radim sa ovom cenom od 10 eura, to je minus. Ali ipak opstajete 14 godina. Pa opstajemo i iz drugog poslovanja. Od ovoga ne bi uspjeli, verujte. Ali dunje ostaju u zasadu? Ostaju u zasadu. Pa teško je podići jedan zasad, to traži vreme. Proces koji je dosta dug. 4-5 godina dođe u neki prvi rod koji je neki 20-30%, podići to na neki nivo od 10-15 godina je ozbiljan ovaj period. Uz velika ulaganja potrebno je i mnogo rada da bi se stiglo do kvalitetnog proizvoda, a najveći problem predstavlja plasman robe na tržištu. Dunje, s druge strane, nema dovoljno na tržištu, kao što smo čuli na početku priče, tako da dunjari u Surduku nastavljaju da obrađuju svoje voćnjake i sigurno će zlatne dunje mirisati u ovom delu Srema i sljedeće jeseni.